Dame i gospodo, drugarice i drugovi, dragi prijatelji, vaša ekscelencijo, uvek kad se sastajemo, vodimo računa u kom trenutku se sastajemo i na kom mestu se sastajemo. Ovo je trenutak, deo obeležavanja 20. godišnjice agresije NATO pakta na Saveznu Republiku Jugoslaviju. To nas obavezuje da se setimo pre svega svih žrtava koje su pale u odbrani naše zemlje od NATO pakta, da se setimo velikih razaranja nanetih našoj ekonomiji i da se setimo svih teškoća koje je agresija izazvala i koje se i 20 godina posle još uvek osjećaju. Ono što je veoma bitno, to je da nikad ne odustanemo od suštinskog određenja tog akta kao zločina protiv mira i čovečnosti. I drugo, da nikad niko bilo na koji način ne umanjuje odgovornost agresora, izvršilaca i stratega koji su iza tog zločina. Ima raznih načina da se njihova odgovornost umanji, da se oprosti u duhu hrišćanstva, a za one koji su odgovorni, najbolja varijanta da se zaboravi. Zato mi imamo obavezu kao deo istorijskog naroda, državotvornog evropskog naroda, srpskog naroda, da pokažemo ozbiljnost i odgovornost da nikad ne možemo zaboraviti da je to bio zločin i da se ničim taj zločin ne može opravdati i umanjiti. Ono što je posebno opasno, to su teze koje na uvijeni način prebacuju odgovornost za agresiju na žrtvu agresije, na Srbiju i srpski narod. Toga moramo biti svesni, jer to samo svedoči o nastavljanju agresije u sferi svesti, kulture, nacionalnog identiteta i kulturnog i duhovnog identiteta. Dakle, ako oni koji su odgovorni za taj zločin protiv mira i čovečnosti ponavljaju laži, izmišljotine, a onda mi imamo više struko veću obavezu da ponavljamo istinu i da istinu branimo. Ovo vreme je teško vreme kada se vrši revizija istorije i novog perioda i ranijeg perioda, kada se vrši revizija istorije Prvog svetskog rata i na pleća Srbije se stavlja odgovornost, kada se ta odgovornost jednim delom pripisuje Rusiji, valjda zato što je pomogla Srbiji u tom ratu. Ovo je vreme kada se vrši sistematska agresija istorije Drugog svetskog rata i kada se govori da nije bilo Versaja, ne bi bilo ni Drugog svetskog rata, a ima i oni koji tvrde ne bi bilo ni Hitlera, jer je navodno Versaj bio nepravedan, a Drugi svetski rat kao reakcija na tu nepravdu. Ja ne znam kako vi, ali moram da se ispovedim ovde uz rizik da sam pogrešio. Ja ne razumem javna istupanja ovih dana da je 27. mart 1941. bio datum sraman za Srbiju i tragičan za Srbiju i tako dalje.
Da li razumemo da kritika pobune i dizanja glasa protiv pakta sa nacističkom vladom u Berlinu znači da je bilo bolje da budemo na strani nacističke, fašističke, hitlerovske koalicije, da nije bilo dobro što smo bili na strani saveznika i pobednika. Dakle, ipak bi ostavio istoričarima, ja nisam istoričar, ali niti su ovu, po meni, revizionističku tezu iznosili istoričari, nego političari. Pa ja ne ulazim dublje u analizu, ali i naši prijatelji, naši, da kažem, saradnici u decenijama iza nas imaju vrsne istoričare i ja apelujem na istoričare koji se bore za istinu, da i oni kažu svoju reč o tome. Dakle, ovo je vreme smutno kada svaka revizionistička teza ima svoje kupce, ima svoje potrošače i zbog toga moramo biti obazrivi i suprotstavljati se tendenciji revizionizma, suprotstavljati se još jednoj tendenciji koja je sa tim povezana, a koju ja govorim, koju ja karakterišem kao merkantilistička politika ili politika merkantilizma ili ideologija merkantilizma, u kome nastupu sve ima svoju cenu izraženu u evrima, dolarima, švajcarcima i tako dalje, pa i dostojanstvo nacije, pa i suverenitet i teritorijalni integritet, pa i istorija može da se krčmi za novac. Taj merkantilistički prilaz rešavanju nekih ključnih pitanja, sudbinskih pitanja za Srbiju i srpski narod je opasan, jer je on zahvatio ne samo političku, nego i intelektualnu i naučnu elitu ili bar delove te elite, tako da se stiče utisak o izvesnoj koordinaciji tog merkantilizma u politici. Nije ovo vreme kada se mogu sve vrednosti uparivati, stavljati na istu ravan, pa se može i suverenitet i teritorijalni integritet upariti sa takozvanim boljim životom. A kad pokušate da razumete kakva je ta ponuda boljeg života, to je uglavnom ponuda da se biološki preživljava bez dostojanstva, bez samopoštovanja, bez istorije, bez kulture. Dakle, ti koji su podlegli tom merkantilističkom razmišljanju o državnim pitanjima, morali bi ipak da se razmisle i da se podsete da to nisu adekvatne metode za rešavanje suštinskih životnih pitanja opstanka Srbije i srpskog naroda. Nije sve za prodaju u Srbiji. Ne može Srbija biti izuzetak i raditi i izvan svojih istorijskih iskustava, a i izvan iskustava drugih evropskih zemalja. Tako da ima razloga za određena preispitivanja dosadašnje politike. Drugo pitanje je s tim povezano, razumemo se, je pitanje rešavanja statusa Kosova i Metohije. Ono je nerazdvojno od ove prethodnog podsećanja
ako je ilegalna zločinačka agresija 1999. godine bila presedan, i ako su njeni kreatori i inicijatori priznali da je to presedan i da je izvedena da bi se koristila kao model za globalizaciju rata, za globalizaciju intervencionizma, onda ni oduzimanje Kosova i Metohije kao posledice agresije NATO pakta ne može biti tretirano kao unikatni slučaj, kao slučaj koji ne sme i ne može biti i neće biti presedan. On se već osjeća i u životu Evrope da je presedan, a Srbija mora voditi računa o svojim interesima, takođe da sagledava svoju budućnost u okviru budućnosti Evrope. Ako u Evropi nastane da se produbljuje nestabilnost, ne samo zbog Brexita, nego zbog sistema u Evropskoj uniji i tako dalje, onda to nije baš najbolji trenutak za istorijske odluke. Ako je Evropa nestabilna, a mislim da tu nema sumnje da je Evropa nestabilna, ako Sjedinjene Američke Države imaju predsednika koji još uvek, posle 3 godine vlasti, nije uzeo u svoje ruke sve poluge vlasti, i ako se tamo više osjeća takozvana duboka država, a ne ona ustavna, oličena u državnim institucijama, ako imamo tu atmosferu produbljivanja nepoverenja na globalnom planu, ako se u Evropi standardi za infrastrukturu, za železnice, autoputeve, mostove, aerodrome prilagođavaju vojnim potrebama, onda je pitanje u kom su stadiju, u kom stanju su globalni odnosi i da li je u tim uslovima nestabilnosti u Evropi, u Americi i u globalnim odnosima moguće naći trajno i stabilno rešenje za jednu tačku na globusu kao što je Kosovo i Metohija. Jesu li ti uslovi o kojima govorim i koji su istiniti, nestabilnost u Evropi, nestabilnost u Americi, jačanje konfrontacije globalnih faktora, nije li to dovoljno da se oceni da su globalni odnosi nestabilni i da provlađuju tenzije i nepoverenje, pretnje? Kako je moguće u tim uslovima da računamo da nađemo mirno, pravedno i održivo rešenje, stabilno rešenje za Kosovo i Metohiju? Ja to prosto iznosim kao moje razmišljanje i volio bi da se svi upitamo i razmislimo da li je u uslovima nestabilnosti Evrope, slabljenja uloge Evropske unije, globalne konfrontacije, moguće naći stabilno i održivo rešenje za Kosovo i Metohiju. Ja mislim da nije moguće i mislim da uslovi nisu povoljni da Srbija na tom koloseku koji je prihvaćen dođe do rešenja gde može zadovoljiti minimum svojih nacionalnih i državnih interesa. Mi govorimo, mi raspravljamo, mi razmišljamo, drugi odlučuju. Neka samo da sve bude u tom procesu odlučivanja prisutno, da se o svemu dobro razmisli i da se nikako ne podleže tim strahovitim pritiscima. Dakle, po mom mišljenju, 3 su pretpostavke koje treba da se držimo u daljem procesu vezanom za Kosovo i Metohiju. Jedna je pretpostavka i jedna je postavka, u stvari, trajna opredeljenost za mirno, uravnoteženo i održivo rešenje za to pitanje. To je prvo. Niko nije za rat.
Drugo je rešenje, druga je pretpostavka da moramo pod hitno odstraniti defetizam u politici po pitanju Kosova i Metohije. Mislim da defetizam je ona karakteristika koja je sve prisutna. Gotovo u svakom dijalogu o Kosovu i Metohiji je defetizam. Nigde ne možemo čuti ništa na kojim argumentima Srbija brani sebe po pitanju Kosova. Samo možemo čuti šta je protiv Srbije, šta otežava Srbiji. To ne može da bude dobar prilaz. Dok mi sebi prebacujemo i sve što je negativno, dok prebacujemo sebi mitski odnos, okrenutost prošlosti, ignorisanje realnosti i tako dalje, oni, naši protivnici, trljaju od zadovoljstva ruke. Dok mi uzmićemo, objašnjavajući da to činimo zato što smo jaki, drugi povećavaju svoju cenu i idu agresivno, svakodnevno, novim zahtevima, novim neosnovanim prohtevima, sve do pretnji. Mi moramo biti svesni da su NATO centri moći produžili, da kažem, uzicu na kojoj su do sad držali vrhušku u Prištini. Taj kanap ili uzica po narodni, toliko je dug da se oni bar verbalno kreću od koridora 10 na istoku do obala Jadrana na zapadu. Da otvoreno pričaju o velikoj Albaniji i o tome šta sve treba da uđe u sastav. I mi moramo biti svesni toga. I treće, u vezi sa Kosovom i Metohijom, moramo imati inicijativu. Ključna reč u mom izlaganju je inicijativa. Bez straha da je to dolivanje ulja na konflikte, na ekstremizme i tako dalje. Moramo imati inicijativu koja je legitimna. Mi ne treba da čekamo da nam drugi nude. Mi moramo da tražimo naše, makoliko bilo malo i makoliko bilo možda po nešto i nerealno. Ali mi naše moramo zahtevati. I tu ništa neočekivano. Samo ono što je u rezoluciji Saveta bezbednosti 1244. Krajnje je vreme da prestanemo da obezvređujemo taj dokumenat. Jer moramo biti svesni da Zapad traži ukidanje rezolucije 1244, pa nije valjda da to traži da bi pomogao Srbiji, nego traži što je svestan da je tu oslonac Srbiji. Ako drugi na kriminalnoj prošlosti vrše ekspanziju svojih zahteva, šta je logičnije nego da Srbija ima inicijativu na čistoj, kristalno čistoj pravnoj osnovi kakva je u dokumentu iz Helsinkija, kakva je u Povelju Ujedinjenih nacija i kakva je u rezoluciji 1244. Drugi se služe kriminalnim, neprihvatljivim metodama na koje ne nailaze ni na kakvu reakciju, a Srbija istovremeno čini veliki otklon i veliki disbalans ne pozivajući se na ono što predstavlja osnov za traženje njenih prava. Traženje naših prava ne sme da nam zaustavi neko kome se to ne sviđa. I Srbije se mnogo nije svidelo iz te rezolucije 1244, ali sve je izvršila što je bilo do nje. Zato, da skratim taj deo,
ako se govori o narednoj sednici Saveta bezbednosti, po mom dubokom uverenju nije dovoljno da Srbija pokrene pitanje upada ROSU na sever pokrajine. To može biti deo, ali nastup Srbije u ovom času, kada se takvi incidenti ponavljaju i kada se vrši ekspanzija, te vrste pritisaka mora da bude celovitiji. Srbija konačno treba da zatraži da Savet bezbednosti zamoli UNMIK ili da mu naredi da napravi analizu stanja i izvršenja rezolucije Saveta bezbednosti 1244. Da se traži analiza, jer i sednice se održavaju na osnovu rezolucije Saveta bezbednosti 1244 i Savet bezbednosti je još uvek ključni organ koji drži, održava mandat u Ujedinjenim nacijama na Kosovu i Metohiji. Znači, Ujedinjene nacije su vrhovna vlast na Kosovu i Metohiji. I šta je logičnije nego da ta vlast napravi analizu stanja izvršavanja rezolucije Saveta bezbednosti 1244, a to bi onda neminovno otvorilo pitanja slobode i bezbednostnog okruženja kao ključne pretpostavke iz rezolucije 1244. Garantuje se bezbedno okruženje. Da li je zagarantovano bezbedno okruženje Srbima i nealbancima u svetlosti dešavanja na severu Kosova, a i u pokrajini uopšte? Razume se da nije. I Savet bezbednosti je odlučio i u rezoluciju Saveta bezbednosti zapisao pravo na slobodan, bezbedan i dostojanstven povratak svih proteranih, svih izbeglica i raseljenih lica. Teško je razumeti da Srbija posle toliko godina ne pokreće zvanično ni na Savetu bezbednosti, niti bilo gde pitanje ostvarivanja prava 250.000 proteranih Srba i drugih nealbanaca sa Kosova i Metohije. Ili 230. Ne menja na stvari. U svakom slučaju, bar dvostruko je više proteranih sa Kosova i Metohije nego što ih je na Kosovo i Metohiji Srba i drugih nealbanaca. I ako hoćemo da branimo srpski narod na Kosovo i Metohiji, moramo ga prvo vratiti tamo ili bar paralelno raditi na vraćanju. Šta tu mogu da budu odgovori? Mogu da budu odgovori, na primjer, da se to nekome ne sviđa. Pa da li je Srbija ta koja mora da ugađa šta se kome sviđa, a šta se ne sviđa i ko se još tako ponaša po tom kriterijumu da se nešto ne sviđa Albancima ili recimo čak i nekim članicama NATO? To nije kriterijum, nije razlog da Srbija ćuti o tome. Da ćuti zato što neko smatra da to nije važno pitanje, pa kako nije važno, ne radi se o hiljadu, dve, pet hiljada, o 250.000 ljudi. Treći argument možda bude, znamo, a oni neće, veliki broj njih ne želi da se vrati na Kosovo i Metohiju. To se priča, niko to nije istražio, niko ne zna, niko nema pojma. A onda u uslovima stalnog terora, stalne nesigurnosti na Kosovo i Metohiji, šta znači u tim uslovima pitati nekoga da li hoće da ili neće da se vrati? Pa razume se da će se kolebati, ali čeka da se prvo obezbedi bezbednost tamo. Ako oni tvrde da na Kosovo i Metohiji postoji bezbednost, zašto onda mi ne tražimo, ako postoji bezbednost, da se vrate naš narod? Znate, mi ne smemo sarađivati u onome što su interesi NATO-a i Zapada. Oni će raditi to i bez nas. A oni kažu oko ovog pitanja, upravo kažu, etničko čišćenje nije dopustivo, ali znate, može biti politički celishodno. Znači, u srpskom, u slučaju Srba, može biti politički celishodno. Dakle, mi imamo jedan argument koji se ničim ne može osporiti. Tražimo uslove od Saveta bezbednosti, međunarodne zajednice, za slobodan, bezbedan i siguran povratak svih Srba i nealbanaca. Dakle, ja sam da se pokrene na sveobuhvatan način ne samo pitanje upada ROSU na severu, nego pitanje neizvršavanja rezolucije Saveta bezbednosti 1244 u sve ilustracije do te da je rezolucija predvidela
povratak dogovorenih kontingenata srpske vojske i policije na Kosovo. Molim vas, dajte da se dogovorimo. Je li izvršeno to? Nije. Da se dogovorimo. Sad zamislite, ako bi mi imali, neko kaže 999, ja kažem da to znači 1999. 1000, znači 2000 naoružanih naših snaga na severu ili na jugu, a usto po rezoluciji 1244 i na glavnim graničnim prelazima, onda da li bi bilo takvih upada kakvi su danas? I još jedna stvar gde vidim veliku grešku. Mi imamo i političare i analitičare koji nastupaju kao da sve znaju. I nikome ne daju pravo da zna više i bolje od njih. Ja sam zaprepašćen istupanjima velikog broja takvih u medijima koji kažu, oni odgovaraju, a šta bi Albanci mogli sledeće da urade? I oni ne žele da ostave utisak da ne znaju i nižu pretpostavke šta sve Albanci mogu da urade, šta može da prestoji. Oni nižu kako su vizionari, razumete, kako znaju da predviđaju i daju ideje. Oni legitimišu nove represije protiv srpskog naroda na Kosovu i Metohiji i nesvesni, samo da bi ostali da sve znaju i imaju odgovore na sva pitanja. Mi zaista ne razumemo da nekim svojim postavljanjima i stupanjima mi pomažemo našim protivnicima. Zašto mi to činimo? Šta bi Albanci radili da imaju rezoluciju 1244? Zamislite albanskog lidera ili lidere koji bi rekli, ma znate, mi hoćemo to što vi očekujete, znači da bude Kosovo suvereno, nezavisno, članica Ujedinjenih nacija, ali Srbija ima rezoluciju 1244, ne možemo, morate razumeti to. Zamislite sad, da li je moguće tako nešto se čuje u Prištini? Ili da kažu, znate, ali Srbija ima podršku Kine, Rusije, one su sve prisutnije, ni Zapad ne može bez njih sve da uradi. Da li takve argumente čujemo iz Prištine? Ili nešto slično? Ne, razume se, mi moramo da se preispitamo i da ne ostane utisak kako je nerazuman narod neka prepreka na putu ka nekom pravednom rešenju. Nije nama narod niti nerazuman, niti je prepreka, niti je problem. Ima on svoje korene i u onome što je dobar i u onome što nije i ne može se to, da kažem, medijskim tim spinovima eliminisati. Treće sam samo teo kratko da kažem o samom forumu. Iduće godine forum obeležava 20 godina svoga rada. Prva konferencija Beogradskog foruma održana je 2000. godine, prva međunarodna konferencija u Sava centru. I moramo to uzeti kao povod da razmišljamo kako forum treba da se postavi u novim evropskim i globalnim uslovima. Koji bi bili njegovi glavni pravci delovanja, koje bi bile njegove osnovne teme i problemi kojima bi se bavio i tako dalje. Mi smo u Srbiji mala organizacija, ali treba uzeti u obzir da mi ni od koga ne primamo novac. Mi nemamo nikoga da platimo da bude naš aktivista, da bude, recimo, promotor. Mi nemamo da platimo za osavremenjavanje našeg sajta ili za tako. Mogli bi puno toga još da objavimo, konstruktivnog, novog, dobrog, ali nemamo sa čim. Međutim, u sva ta ograničenja želim da prosto budete svesni. Forum je u Evropi i u svetu izuzetno poštovana i uvažavana organizacija. Mi u stvari smo u fazi da ne možemo sve ispratiti šta se od forumovih stavova i na kojim stranama, u kojim delovima sveta svakodnevno prenosi. U knjigama, u novinama, u medijima i tako dalje. Ja svakog časa kad odem na neku konferenciju izvan Beograda,
izvan Srbije, dobijem neke nove informacije, jesi video šta Caj pisao o Beogradskom forumu, jesi video tu knjigu u kojoj je deklaracija Beogradskog foruma, odnosno Beogradska deklaracija, jesi video članak toga i toga člana foruma u knjizi Gabriele Senf, recimo, koja je ovih dana prevedena i sa nemačkog i promovisana u RTS-u i tako dalje i tako dalje. Forum je, nije samo broj ljudi, nije samo ni skup ideja tih ljudi. Forum je jedna institucija u tom mirovnom pokretu i u pokretu kreativnih snaga Evrope i sveta sa veoma visokim ugledom. I u tom smislu mi moramo da prilagođavamo i naše ambicije i da gradimo našu viziju foruma, hajde da kažemo, u narednih 10 godina. Ja bih iskoristio ovu priliku da vas zamolim sve koji mogu, žele, da razmišljaju i da nam daju sugestije za tu novu viziju foruma u novim uslovima. U nekom najopštijem smislu, moja je ideja da forum bude alternativa nekim forumima krupnog, korporativnog, multinacionalnog kapitala, ne po tome što će održavati svoje sastanke u Davosu ili u Minhenu ili gde je već Kran Montana održava svoje forume i tako dalje, nego u tim našim uslovima da ako su to forumi gde se razmišlja o najboljem načinu promocije interesa krupnog kapitala i kapitalizma kao sistema, neka Beogradski forum bude mesto gde se razmišlja o pravedno uređenom društvu, o socijalnoj i društvenoj pravdi, o kulturi kao bitnom delu boljeg života, o duhovnosti, o nacionalnom identitetu i tako dalje. I u tom smislu, evo, moja sugestija da to bude ta matica našeg razmišljenja do konferencije iduće godine. Hvala vam na pažnji.